svima ljudi, ja sam Lija, a danas ćemo praviti konje sa Lijom za 35 dinara, čini mi se ako se ne varam. Da, ovako, šta vam treba? Treba nam bukvalno lukac, 2 luka, znači crna luka, znači 2 luka. E sad, ja nemam pojma koliko košta to u prodavnici, ali s obzirom da smo mi, to je da sam ja sa sela, tako da nam je to stalo bukvalno od prošle godine, čini mi se. I da, treba vam bukvalno 2 jaja, što ga koka daje, lepo jaje, što ga koka daje. E sad, moja majka prodaje bukvalno jaja na komad po 11 dinara, što znači da su to 11 to je 22, i hleb bukvalno koji košta ovdje kod nas zbog koronavirusa su poskupljali, sad je 35, što znači da 35 i 22 to je rip matematika, 35 i 22, 57 dinara. Da, ali s obzirom da mi imamo kokoške koje čujete vjerovatno tamo napolje, tako da ovi 22 precrtamo i to je samo 35 dinara. Nam treba, jel te, kako se zove, treba nam, se vidi daska, nadam se se vidi daska. Samo nam treba toliko. E sad, ja ću sad odlučiti naš, jel te, crni lukac. Ili ja ne znam kako se to kažu uglavnom u Bosni, crveni luka ili kako već. Uglavnom, crni lukac. E sad, kad ga odluštim, ići ćemo mi da ga seckamo. Znači, u prevodu pravit ću luka i jaja, da, na moj način. Znači, za 35 dinara. Jer nam bukvalno treba hlebac. E sad, s obzirom da smo mi precrtali onih 22, 11, 11, to je 22, tako, mislim, precrtali smo ga, nema više, tako da bukvalno mogu da se na neki način, nije to, nego da bukvalno da dodamo tih 22 dinara, da dodam malo vegete. Mislim, ne mora vegeta, ali bilo bi poželjno vegeta, tako da, znači dodat ćemo vegetu, to je samo možda 2, 3, 4, 5, 6 ovoga i to je to. Kad smo odluštili jedan lukac, poslije ga operemo. Mislim, neću moći da nosim telefon da tamo kod česme da ga perem i sve ostalo. Znači, kad odluštimo lukac, mi se vraćamo, mislim, nazad. Dakle, drugari, kad smo, jel te, odluštili naš lukac, vrijeme je da ga iseckamo. Kako ga sečemo? Možemo da ga sečemo, znači, kaj je ovako, sad ja ne znam da li vi vidite, znači možda ga sečemo ovako, znači na polovinu, jeste tome, i onda šta se radi? Mora da bude u sitne ove komadiće. Možemo ovako, i onda bukvalno tako, da ga napravimo na seckanje. Sad ja ne znam da se ovo vidi ili se ne vidi, nemam pojma, ali trudit ćemo se da se vidi. Ne treba vam neki specijalan nož, ja koristim ovaj ovdje, mali. Tako da, nije mali, čuj mene mali. Prije svega, dobro jutro, ljudi. Ja sam rekao dobro jutro, nemam pojma da sam rekao dobro jutro. Sad ja ne znam koliko ima sad. Za doručak tamo. Znači, ovo je konje sa Lijom za 35 dinara, samo zbog lebac. Mislim, ako ste sa sela i ako imate brašno, ne treba vam ni to, bukvalno možda bude za 0 dinara. Bukvalno za 0 dinara. Jer ako ste sa sela imate brašno, imate sve i samo jedno, to je to. Znači imate lukac, imate sve, imate u bašti i to je to. Znači, to je to. Znači ovo je samo za jedan dan, znači bukvalno za jedan dan. Znači koliko smo rekli? Rekli smo da iseckamo lukac. Znači bam, pa bam. Nakon toga kad iseckamo lukac, da, sad sam se setio. Zaboravio da kažem i da dodam da bukvalno za njih treba nam ili ulje ili mac, kako god. Sad ako ste sa sela, imate jednog lepog utovljenika, bukvalno, vi ga lepo zakoljete i napravite čvarke. Sad, te čvarke lepo imate kako se kaže, neki misli ovdje. Tako, imate lepo mas. A vi koji niste sa sela, nego malo dalje od sela, to jest iz grada,
I onda vjerovatno morate da kupite ulje, jer ne znam da li ima da se kupuje mast u gradu. Nije hejt, nemam pojma da li ima ili nema, jer ja sam sa sela, opet kažem. I meni upravo non stop iskače neki đavo. Nešto... Discord is not ma šta me briga za Discord? Mi snimamo. Tako, idemo dalje. Znači, kao što rekao, onda može da kupite bukvalno ulje. Sad ja ne znam koliko košta bukvalno kašičica ulja, mislim, nemam pojma, možda i da se prodaje na ulje, ili jednostavno odete i pitate ga, majstore, koliko ti košta kašičica ulja? I on onako kaže, ma nikoliko, ono, džabe. Ti onda lepo kažeš, super, daj mi 2 kašičice ulja. I onda opet imate za 0 dinara. Ulje. Uglavnom, mi ćemo danas na ulju da pravimo ovo, tako da bukvalno nam treba 2-3 kašike ulja. Sad ja ne znam koliko, ajde kažemo da je to 0 za... Ajde kažemo 2-3 dinara, to je onda 37 dinara, bukvalno. Ali ne verujem. Jer nemam pojma koliko je ulja. Mislim, isto. Ali sigurno da imate ulje kod kuće i svuda ostalo, ali uglavnom, kao što rekao, auć. Dobro, nisam se isekao, imam veliki prsti. Mi seckamo, da. Pre nego što seckate, operite lukac. Obavezno. Jer onda bukvalno neće da imate problema, ki ja sad, da gledate. Iako nosite naočare, iako ne nosite naočare, imate problema sa suzama, jer onda plačete. Sad neko to stavite ovdje. Sad, znači mi će pravimo luka i jaja na moj način, kao što sam rekao. Neću mnogo da ga tupim. On ga tupi ga. Jednostavno. Samo iseckamo lukac. Sad ja ne znam da se vidi. Vjerojatno se vidi. Super, mi smo jedan lukac isekli, sad vam još jedan. Manji deo. Manji glavić. Kad smo isekli njega, samo hopa, pa hopa, pa hopa. I samo uzmeš hopa, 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 bum, bum. I sad uzmeš hopa, hopa, hopa. Uzmeš drugi deo, samo hop, hop, hop. Uduše, ja imam još jedan veći nož. Moj nož, koji ne dam nikom, čak ni mami da ga koristi. I on je bukvalno oštar, nisam teo da ga koristim zbog ovog ovdje. Pustio sam nokat. Baš zbog toga, da slučajno se ne desi to što ne treba da se desi. Evo te, ovo će bude bonus klip, da znate. Mislim, ja sam to sad i malo rekao. Mislim, zašto da ne, ustao sam ujutru, nema nikog kod kuće i rekao, ajde što da snimim klip. To je da snimim kako pravim doručak. A ujedno bilo bi lepo poželjno ako to seckate, da jednostavno napravite pauzu, bukvalno samo pauzicu, sreknete kaficu i nastavite dalje. Tako. Da, zabravih da kažem najbitniju stvar. Pre početka ovoga, obavezno je oprati ruke. Zašto? Zato što su ruke najvrednije ovdje. Mislim i čiste i treba da budu i čiste i sve ostalo. Sad, pošto smo još malo završili sa ovime, šta se dešava? Ja ću sad idem, sad ću ja vas da ponesem, ne bojte se, samo sekundu. Ljudi, sad ću to da radimo na, električni ovdje šporet, Milan Blagojević, Smederevo, najbolji električni šporet, da. Znači, kad smo stavili ulje u tiganče, tu, spremili smo lukac, spremili smo ovo. Sad, s obzirom da imamo onih 22 dinara, ako se sećate, mi ćemo stavimo malo, će stavimo vegetu. I sad čekamo da se zagreje ovo. Kad se ovo zagreje, vraćamo se. Sad ljudi, kad se to sve lepo zagrejalo,
mi ćemo da ubacimo ovo. S obzirom da ja neću moći da lepo neću moći sa dve ruke. Sad ćemo da ovo. Treba neko da me snima. Nema ko da me snima. Nema veze, mogu sam. Tako, to sad neka se krčka tu. Sad ćemo ta dva jaja da ubacimo ovdje. Kad smo to ljudi moji odradili, znači ovako, evo ga. Sad ja mogu lepo da vam pokažem. Imamo ovdje, ovo se krčka, ovo je ovdje, tako, znači to je spremno, s obzirom da treba nam također ova mala kutlača, tako, da možemo s vremena na vreme da, jel te malo promiješamo. Kao što rekao, Milan Blagojević, Smederevo, najbolji šporet do sad, mislim za sad i do sad. Isto tako ima i Smederevac onaj na drva, ali mi ne radimo sad trenutno sa Smederevicem. I čekamo da se ovo lepo iskrčka. Kad se to lepo iskrčka, vraćamo ljudi kad smo stavili ovo. Kad smo stavili, jel te, ovo, kako se zove, jaja, sjedinili sa lukom, sad postoji situation, a to je da ga usitnimo što više. To će radimo ovako. Sad da se on malo više. Moglo je još jedno jaje, ali nema veze. Znači, ceo princip rada je ovaj. Gurnete, uzmete viljuškom i samo ga hop, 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 hop. I to je to. Ništa ništa strašno, samo to. To je tako. Mislim, to možete da uraditi sa više jaja, slobodno. Ali sad smo trenutno radili sa 2 jaja i 2 luka. To je crna luka. I mislim, ovo je komotno dobro za jednog, što se kaže, obrok za jednog, na neki način. Ja to volim još drugačije da se radi, ali ajde. Mislim, ja relativno volim sa 3 ova luka i 4 jaja. I onda ga bukvalno tako. Samo morate da pazite na ruke. I to se radi sa 2 ruke, a ne sa s jednom. Kao što rekoh, sad ću ja još malo tu da radim oko toga, da pokušam da ga umanjim što više, da izgleda na ko na neku, ajde kažemo, kašu, ali nije kaša. Smanjite malo ovoga iz Smedereva, ili isključite kako god hoćete, nebitno, jer to je električni šporet i onda on drži duže. Dok to radite, jednostavno uzmete jedan tanjir iz sudopere, stavite ga ovdje. I sad opet i dalje. Hopa, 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 hopa. Cupa, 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 hopa. Cupa, hopa, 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 cupa, cupa, hopa. Kao što rekao, za to je najbolji tiganj. Ti ga ja, ti ga ti, ti ga nećeš pogoditi. Šta je to? Pa tiganj.
I sad sigurno se pitate zašto ja to usitnjavam. Pa iz jednog razloga što volim tako, a drugi razlog je zato što sokovi od crnog luka se onda još bolje ispušte. Kad ste to odradili i vidite da su vam jaja maltene gotova, onda ste vi to završili. I dalje šta se radi, uzmete lepo ovu kutlaču i dalje spakujete kako treba. I samo sekundu. Da vidim ja to. Kad ste lepo sve to odradili, spakovali, spremili što se kaže. To je to. Ljudi, sad kad ste bukvalno završili sve ostalo, uzmite i odlično. Znači, kuvanje sa limom za 35 dinara. Vidimo se, ljudi, u nekom narednom... Ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal ako niste. Vidimo se u nekom narednom live-u ili nekom narednom klipu. Ćao, stao!